Evo nas u segmentu koji smo nazvali ženski ugao. Danas pričamo o mladim Romkinjama, o problemima koje imaju, o načinima na koje rešavaju te probleme. Sa mnom u studiju tim povodom Soraja Ajdarević. Soraja, dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. Hvala vam na pozivu za emisiju. Evo, vi ste, koliko imate godina zapravo, mladi ste? Da, hvala vam, imam 29. Godina? Da. Aha, 29 godina i upravo ste završili neke kurseve koje je Gradska opština Crveni krst organizovala kako bi pomogla mladim ljudima da eto i na taj način možda budu prepoznati i da nađu posao i da sutra mogu da budu odgovorni za svoju egzistenciju. Tako, kao što ste rekli, opština Crveni krst, zahvaljujući toj opštini, ona nam je organizovala obuke Romima i Romkinjama. Naš šestoro smo imali tu čast da završimo za negovateljicu i možemo da kažemo da smo uspešno prošli i završili, uzeli i u cilju da se zaposlimo. Takođe isto, što se tiče obuka, Crveni krst stvarno nam je izašao u susret i za obuke, isto javljamo za konkurse, kad će da bude, lepo se organizuju, lepu saradnju takođe imamo sa njim i zaista možemo da kažemo da sve čestitke i puno smo zahvalni. Da pomažu, je li tako? Da, tako je. Što se tiče romskoj populaciji, na neki način jeste da smo odbačeni od ljudskog društva, ali želimo da budemo takođe prihvaćeni što se tiče toga. A zašto Soraja baš negovateljica? Ste to vi želeli ili vam je to bilo ponuđeno pa ste nekako se tu prepoznali da ćete da se uklopite lepo? Pa zato što sam žela, ja pre toga imam iskustvo, radila sam u genetološkom centru u državnom jedno 6 meseca, bila sam organizovana na povremeni poslovi i radovi. Tako da to je posao, human posao možem da kažem i ne može svako da radi taj posao. I eto, prilika da se kvalifikujem u tome. Zahvaljujući opštini Crveni krst, uspela sam da završim i nadam se da ću sad u tom cilju, što se tiče zaposlenja, da ću uspeti da se zaposlim zato što imam sertifikat da sam završila za negovateljicu. To znači da ste dobili sertifikate, baš kao što ste rekli. Da, sa univerziteta, tako je. Naš šestoro smo dobili i u cilju, naravno, zaposlenja. Vaš šestoro je završilo obuku. Tako je, tako je. Jeste vi jedina žena bili ili još je bilo ženskih? Pa još je bilo. Mogu da kažem da su bili sve žene. Sve, odlično. To me raduje. Ženski tim, ovako smo bili. Lepu saradnju smo imali sa našom profesorkom. Sve su negovateljice, tako? Da, tako je, tako je. Ujedno je to medicinska sestra, glavna, sa genetološkog centra u Nišu. Stvarno maksimalno se potrudila što se tiče i teorije i prakse da nam to objasni lepo što se tiče teorije i prakse, da nam pokaže ovako kako kroz život i kroz praksu to se radi i razgovor sa ljudima. Meni je bilo sve jasno zato što sam ja uživo radila sa takvim ljudima pre toga 6 meseci. Tako da zaista taj posao je, mogu da kažem još jednom, da je human i sa uživanjem može da se radi. A i također treba da se bude stabilizovan, da se ima dobre živce, zaista da bude osoba smirena da bi radila taj posao. Jeste, pa dobro, nije to lak posao. Tako je. Nije to ni malo, nije lak. Ja sam ranije, dok je bio otvoren gerontološki centar, imala prilike da idem i da vidim. Treba i saslušati te ljude, treba biti zaista human, human iznad svega, human posao. Dakle, vam ideja da krenete s tako nečim? Zašto uopšte ste krenuli baš u gerontološki? Pa zato što imam također isto i, mogu da kažem, bolesne roditelje i osobe i znam kako je. Mislim, treba osoba da ima saosećanje i da razumevanje prema takvim ljudima. Zato što ima i dementi, ima i pokretni, polupokretni. Tako da sam htela u cilju da pomognem ljudima, da učinim nešto za njih. Također isto, jeste, kad bi radila tamo, kad bi dobila posao, nije sve u novcu. Novac je prolazna stvar. Potroši se, znači. Da, ali taj kontakt i saradnja sa ljudima, pruženje usluge, mislim, to mi je ispunila zato što imam kod kući, kao što sam napomenula, 4 bolesnika i znam da nije lako. Ljudi se stvarno kroz život suočavaju sa raznim problemima i izazovima. Tako da, mislim, nije imao mnogo, nisu došli jednostavno na tu ideju da idu u genetološki centar i da provede svoju starost i da uživaju.
ovaj mu malo vremena što im ostalo, već zato što su morali. Lepo, to je humano od vas i lepo od vas. Prekvalifikacija, to je bila prekvalifikacija, je li tako? Tako je, šta ste vi zapravo završili? Ja sam po struci kuvar, imam još sertifikata dosta, pored toga. Tako da sam završila i za menadžmenta, zahvaljujući opštini Crveni krst. Završila sam za socijalna pitanja. Također isto završila sam za biznis kurs. A što se tiče ovih ostalih kurseva, to je preko Nacionalne službe za zapošljavanje išlo. Završila sam za nemački jezik. Završila sam isto preko Nacionalne službe, bila je neka obuka. I tu sam završila što se tiče kompjutera. I poznavanje osnovne stvari na kompjuteru. Također isto sam završila za frizera, jedan kurs isto bilo, a i završila sam za staparski čilim. Puno vi imate. I sada je posao problem, tako? Da, je nekako, tako. Pa danas, kao što sam rekla, mi Romi kao da smo odeljeni, odbačeni od ljudskog društva i tu barijeru zaista želimo da prevazilazimo, da budemo jednaki kao i svi ljudi u svetu, da budemo prihvaćeni, da budemo korisnici ljudskog društva što se tiče zaposlenja, obrazovanja, sporta, muzike i ostalih stvari. Kome teže, ženama, Romima, Romkinjama ili Romima? Muškarcima. Da vam kažem, za posao je naravno teško i Romima i Romkinjama, zato što zbog nacionalnosti i pripadnosti malo smo odeljeni od sveta. Jel se zaista tako osjećate, jel da? Pa da vam kažem, što se tiče nacionalnosti... Ja recimo nemam to, meni su dragi svi koji žive naravno. Tako da... Također i mene, ja se ne osjećam tako, zaista svi jednaki ljudi su po boji kože, lice i statusa. Jeste, nebitno totalno. Nebitno totalno, mislim, svi smo od krvi i mesa, ali se razlikujemo po materijalnom statusu, po materijalnim stvarima, po dobitima, po boji kože, nismo svi jednaki, ali želimo stvarno da budemo, što se tiče... Ali smo svi ljudi, ja? Naravno, slažem se, da. Želimo svi da budemo jednaki i da budemo, mislim, u istom rangu. Ali želimo također da znaju da, kao Romi, da ne budu da smo nepismeni. Mi želimo stvarno, što se tiče školovanja, ima i dosta Roma koji su završili, naravno, fakulteti. I više školi, iako su se za to stvarno izborili. Što se tiče toga, ja naravno htjela bih upišem fakultet, ali što se tiče materijalnog pogleda, treba da bi se upisalo i da bi se postala uspešna i treba da se završi studije, tako da nije lako. A i borim se s time, imam 4 invalidi, baš i nije lako. Pa dobro da vi radite na sebi, ipak nije da ste ostali na tome, jer mislite da je to važno, tako da se čovjek obrazuje? Naravno, kad si obrazovan, onda sva vrata ti se otvaraju. Imaš veće šanse što se tiče zaposlenja, poznavanje ljudi, sklapanje prijateljstva, što se tiče uspeha, karijere, sve. Kakva je situacija u romskoj zajednici što se obrazovanja tiče? Kako je shvatanje? Da li nekako, ja sad ću da vam kažem kakav ja imam utisak, ne mora da znači da sam u pravu, vi ćete da nekako su Romkinje spremnije da se upuste i da idu na fakultete i da uče i da se obrazuju, evo kao vi, od Roma ili je to samo moj utisak da je to podjednako zapravo i muškarci i žene Romi žele da se nadgrađuju? Da, oni su podjednako žele da se nagrađuju, kao što ste rekli, da postanu, naravno, da imaju svoju profesionalnu karijeru, da grade na sebe, da rade, da se dopunjuju, da žrtvuju, na primjer, možda i, naravno, i vreme i porodicu i da daju svoj maksimum da bi u tome uspjeli. Ali nekako čini mi se da Romkinje su bolje u tome i da više nekako teže. Pa jeste, malo su sposobnije muškarca što se tiče, mislim, jedna žena ima jako obaveze kod kuće što se tiče, na primjer, dece, porodice, kuvanja, spremanja, peglanja i sve oni to nekako dolevde u red, a imaju vreme, naravno, da se posveti karijeri za razliku od muškarca. Jel da, njima je karijera od sada, ako da, ja to isto mislim, zato i pitam. I čini mi se, ja nekako sam imala puno prilike da ugostim ovdje i da mi dolaze jako pametne
Ramkinje, izuzetno pametne i uspešne, i uspešni studenti, i uspešni poslu kojima se bave, i baš mi je onako drago, drago zbog toga nekako, sposobne ste da, da iznesete sve to, eto što... Da, što, trudimo se. Da, da. Koji su planovi dalje? Šta dalje? Planovi, cilj mi je naravno da se zaposlim. Tako da, to je jedan apel, poziv za sve građane, tako da znaju da i Romi vole da rade. Ima dosta što se tiče nezaposlenost Roma, tako da želimo stvarno da radimo, da samostalno bavimo svoju delatnost, da živimo od svoje naravno plate, da ne budemo teret državi, to je isto važno. A što se tiče ciljeva, čekamo da vidimo odobrenje, ne bi sad o tome, imamo mislim da se realizuje jedan projekat što se tiče invalide, pa ćemo vidjeti nadalje. A što se tiče opštine Crveni krst, jako sam zahvalna što su također radno angažovali invaliditet, osobe sa invaliditetom, i također što se tiče jednokratne trenutne pomoći, paketi i ostale namirnice, stvarno su izašli maksimum tokom ove pandemije Romima. Da, pa nekako se čini, sad opet ćete da me ispravite ako grešim, da puno romskih zajednica živi baš na teritoriji gradske opštine Crveni krst, ako ne i najviše. Najviše, da. Ali zahvaljujući lepoj saradnji sa Crvenom krstom i ljudi stvarno velikog srca, trude se maksimum da izađu svim u susret koliko je god moguće. Pa dobro, jeste. Da li ima problema sada što se škole tiče? Ovo je sve prešlo na nešto online. Kako reaguju deca po romskim zajednicama? Ili imaju uslova zapravo da uče sada na ovaj način na koji smo svi prinuđeni prosto zbog ove epidemiološke situacije da radimo i da uče? Pa zbog trenutne situacije u svetu zaista Romi se isto trude u skladu sa svojim mogućnostima i uslovima koji žive, da zaista prate online časove, da urade domaći, da šalju stvarno na vreme. Što se tiče toga, i stvarno mogu da kažem, isto imala sam puno razgovora sa mladim osobama, da zaista i provede satima, do 2-3 sati sede, uče da bi naravno odgovarali kad nije bilo ova pandemija. A što se tiče toga, oni su savjesno zaista izvršavaju sve svoje obaveze prema ustanovi što se tiče školovanja, sve na vreme i to. Mislila sam, ili imaju uslove s obzirom na to da se prešlo na kompjutere, pa ne znam, ove platforme i ove, postoje uslovi za to? Dosta Roma, da vam kažem iskreno, nemaju uslovi. Da, zato i pitam. Da, nemaju nažalost uslovi što se tiče toga da prisustvuju online časovima, tako da se snalaze, mislim, od rođaka, od prijatelja. Što se tiče prisustvovanja online, da nekako preko telefona šalju, zato što zaista ima i dosta siromašnih ljudi. I oni koji su bolesni, koji se bore sa svakim izazovima u životu, i nije im lako. Ali što se tiče toga, stvarno daju svoj maksimum. Ne znam, mislim, i opština Crveni krst isto se trude u tome da im pomognu koliko je god moguće. Vidjet ćemo onda dalje kako će to funkcionisati. Soraya, koje su po tebi neki najveći problemi koji imaju prvenstveno žene Romkinje, s obzirom na to da smo nazvali ovu emisiju nekako ženski ugao, sa te ženske strane gledamo, a koji inače imate romska zajednica u Nišu, ne u čitavoj zemlji, ali u Nišu? Pa problemi koji se suočavaju jeste siromaštvo, isto dosta Roma su neobrazovani, zbog toga nešto nisu hteli da idu u školu, ali zbog okolnosti i čuvanja starih roditelja sa posebnim potrebama nisu mogli da idu dalje u školu i da završe. I nažalost ostali su nepismeni. Ja recimo komšijama koji mi pitaju koliko ja god mogu, i što se tiče dokumentacije i papirologije, tu sam da im pomognem, da im objasnim kako da izvade, i potrudim se oko toga što se tiče. A što se tiče isto problema, ima dosta žene koje su zaista i maltretirane od strane, mislim, supruga, vrši se nasilje nad ženama, to je isto problem sa kojima se dosta Romkinja suočavaju. I isto imaju morbidan strah, dozu straha da to iskažu u javnost. Je li ih ohrabruje neko? Je li ih ohrabrujete vi koji ste
Pa da vam kažem, postoji romski... Jer to je kažnjivo, bez obzira da li si romkinja ili si srpkinja ili ovo, kao god, prosto ne može niko nikoga da maltretira. To je protiv zakona, naravno, to se znamo i da se kažnjava, ali jednostavno osoba, žena, mora da skupi hrabrosti sama da to, mislim, iznosi u javnosti i da kaže policiju. Ali dosta romkinje trpe sa te strane što se tiče nasilja nad ženama. Tako da imamo i romski kulturni centar, nadamo se da će se nešto tu formirati da bi se uradilo što se tiče pomoći tim ženama. Ima romska zajednica žene, ta mreža romska, tako da nadam se da će gospodin Paunović i ostali što se tiče tog tima nešto uraditi povodom toga. I isto problem sa kojima se suočavaju Romi jeste... Znamo, 12. februar, što se tiče elektroenergije, nisu imali baš, baš su živjeli puno bez struje. Tako da, što se tiče toga, opština Crveni krst izašla im u susret i pomoć, tako što im je dala jednokratnu pomoć i paket, dok nisu imali struju. 12. februar, to je nasilje, ili tako? Da. Aha. Mislim, u teškim uslovima se živi, tako da se trude da se stave kraj sa krajem, ali ipak zaista nije jednostavno živjeti u takvim uslovima. Da li imate utisak da mlađi Romi nekako pokušavaju da promene to sve što se dešava? Da, trude se. Jel da? Romi poput nas, poput mlade Romkinje, trude se zaista da uspeju i da urade neku karijeru u svom životu u cilju da bi pomogli položaju Roma. U tom smislu ne samo sebi da izgrade karijeru, već i misli i na druge. I to je dobra stvar, da ne mislimo samo na sebe, već i na druge, da pomažemo ljudima koji su stvarno u teškoj situaciji i bore se sa raznim problemima u životu i isto zateklo nas ovo stanje kakvo je. Tako da zaista trudimo se što se tiče toga. Mislim, nije lako nikome, a posebno ženama koji su izloženi nasilju i diskriminaciji. Da, to je strašan problem. Ne samo u Romskoj, apsolutno svuda, problem kojima mora da se stane zaista na put. Šta kažete vi mladim ženama kada vas pitaju zašto ti ideš tamo, šta će tebi recimo diploma negovateljice, pa diploma menadžera, pa frizerka, pa zašto uopšte to rešiš, šta im kažete vi? Pa, dosta toga imala sam, naravno, priče i pitaju, da. Imaju isto i pozitivno mišljenje o meni, što mi je donekle drago. Ja im kažem da želim, naravno, da budem obrazovana, da pomognem Romima koliko mogu, i sebi i drugima, i zato želim, naravno, da se usavršavam što se tiče školovanja, učenja i uspeha. I da budem još bolje, uvijek ima mesto. Jeste, uvijek može bolje da se bude, jeste, to za sve nas važi. Soraja, što kažu roditelji? Moji roditelji su presrećni, prezadovoljni i ponosni na mene. Jer ipak nije lako da se toliko toga dostigne u životu, a i da se ima, mislim, bolesne osobe sa invaliditetom i drugim problemima, oni su prosto zadovoljni. Ja se stvarno trudim da sve svoje obaveze maksimum uradim kod kuće, što se tiče kuvanja, spremanja, peglanja, i da uskladim, naravno, vreme, vremenski da sustižem, da budem tačna što se tiče škole i da to bude sve kako treba. I volim da imam svoj raspored, da sam organizovana i da sam tačna. I to mi zaista pomaže. Malo pre kad smo pričali, pre nego što je uživo uključenje krenulo, kazali ste mi da Gradska opština Crveni krst ne samo što je organizovala obuke za sve vas, nego prosto je neki naredni cilj njihova i vaš da te obuke prosto imaju smisla, da nađete posao, tako? I tu su se nekako angažovali. Šta su vam kazali? Na koji način su se angažovali? Na koji način se vi angažujete? Ja sam uradila CV, što se tiče zaposlenja. Predala sam u nekoliko firme sad, sa obzirom na ovog stanja. Nadamo se da će nas, naravno, primaju, zato što puno dobijaju otkaze, puno su isti pozitivni, što je, nažalost, takva situacija u svetu. A što se tiče opštine Crveni krst, naravno da ima još planove. Sad očekaju 2021. da svoje
Što se tiče konkursa, zahvaljujući Nacionalnoj službi za zapošljavanje, da usvoje taj predlog i da kreće da ga realizuju i da pozovu osobe koji su zainteresovani za dalje obuke, za dalje usavršavanje i nadamo se za u budućnosti da će naravno se otvoriti još neke fabrike i da će pozvati mlade ljude koji su željni rada da se rade i da se zapošljavaju. U cilju njim je isto da se zaposlimo, da imamo posao, da budemo samostalni i da obavljamo svoju delatnost. I sad me interesuje, rekli smo šta ste sve, sami ste nabrali šta, gde bi onako najrađe da počnete da radite? Da li je to posao negovateljice ili prosto nešto drugo? Šta vam onako najviše leži od svega toga? Dosta toga sam završila. Naravno, prosto je teško da se odlučite kad ste baš puno toga završili, imate puno mogućnosti vezano za zaposlenja. Pošto sam isto rekla da volim da kuvam. Stvarno, inače, to vam je jedna od profesije, dobro. Volim da kuvam, a stvarno sa uživanjem, mislim. Jel da? Da, da. Naravno, da bi volela u genetološki, ali da radim i da pomažem ljudima, isto i to mi je cilj. Ali, eto, možda, ali sad, s obzirom na ovo stanje u ugostiteljstvu, znamo da je zatvoreno, tako da ne mogu puno mogućnosti da izaberem ono što se nudi. Da, dobro, pa kuvari se traže, to je traženo zanimanje, ili da? Ne samo kod nas, nego i na strani, jeste, jeste, jer bi otišli kada bi se ukazala mogućnost neka. Pa što se tiče toga, to je malo lično pitanje, a ja bi ostala, mislim, u svojoj državi zbog toga što imam, mislim, takve roditelje sa posebnim potrebama, brinem se o njima, tu sam za njih uvek u svakom pogledu. Bez mene prosto ne može da funkcionišu. Tako da se ide, da se ostavi, mislim, svoj dom, svoja država, svoj grad koji toliko osoba voli, da se ide u neku državi zbog materijalne dobiti, korist, mislim, to je prosto neuporedivo sa osjećajem koji imaš prema svom rodnom kraju gde si odraso, tu si zapravo slobodan, tamo si kao stranac, treba jezik, mislim, što se tiče jezika, naravno da znam, ali gramatika je jako teško, što bi rekli Serge Švirik. To je sad bilo nešto na nemačkom, ali tako ja pojma nemam nemački. Jako je teška gramatika, tako da ostal bi radi u svom gradu. Pa dobro, zašto nemački jezik? Od svih jezika zašto nemački? Pa eto, mislim, tamo sam malo isti bila u goste, tako da znala sam naravno engleski, ali kad se uči drugi jezik, zaborava se ovaj engleski, učiš nemački, kad si u kontakti sa takvim ljudima, prosto kad ideš kod lekara ili ti pada teško, mora da razgovaraš sad na jeziku kojim je razuman. Tako da morala sam da učim jezik. Pa dobro, važno je u sve to što znate da radite, važno je i da znate neki jezik. I sada, koja bi neka poruka bila svim vršnjakinjama tvojim, vašim, svim mladim Romkinjama, svim onim malo starijim Romkinjama, nije i njima neka poruka šta da rade, kako da vi međusobno, ali i mi zajedno sa vama promenimo to sve što vas muči? Pa dobro, jedna kratka poruka svim Romima i Romkinjama, da imaju cilj pred sobom, da veruju u sebe i da se nikad ne predaju. Da idu dalje i da ostvare svoj cilj, ka svom cilju. Ali dobro, vi važite za narod koji je pozitivan, što je dobro, je li tako? Da, trudimo se. I jeste, stvarno, stvarno. Ja nekako mislim, volim te pozitivne i nasmejane narode, raspevane, razigrane, nekako, to je dobro. To znači da ste puni optimizma i da vas on gura dalje. Treba da rade na sebi? Tako je, uvek da rade, uvek da se poboljšavaju, uvek može bolje, uvek ima prostora da se usavrše, da rade na sebi ka ustvarivanju svog cilja, što se tiče školovanja, što se tiče naravno fakulteta, što se tiče i svog ličnog života, da uvek ne odustaju, samo da idu napred da bi ostvarili ka cilju kojim su zamislili.
Tako da kad imaš cilj pred sobom, sva mogućnosti koji su i probleme i prepreke može da se, naravno, to obilazi. Hvala puno što ste danas bili sa nama. Želim vam sve najbolje. Hvala. Želim da uspete u svemu što zamislite. I sljedeći put kad se budemo vidjele, da mi kažete, ja danas radim, bilo kao negovateljica, bilo kao kuvar, sve jedno, ali da radite i da ste zaposleni. Hvala vama. Hvala puno što ste bili naš gost, Soraja Ajdarević, bila gost segmenta koji smo nazvali Ženski ugao.